Здравей, Шима! Я съм Надя. Я съм Барко. И видите колко сме послани. Що мислите, колко е сати? Сад е 8.30. 8.30. Я съм ноча спавала. 3 пасата. Ти? Я съм... Мало дължо, не може да чакам и попит. Шест. Danas Marko i Nađa idu opet na autovanje. Mislim, ne šalim se, idemo stvarno. Jedan mali road trip je u pitanju, zato što Marko pomaže jednoj osobi da se seli, ali u drugu državu, iz Francuske u Švajcarsku, a Nađa koja nikad nije bila u Francuskoj, se ubacila u ovom putovanje. Šalim se, nisam, Marko me pozvala, stvarno. Ne, nisam bila u Švajcarsku? Ne. Gdje sam? A rekla si da je nisi bila nikad u Francuskoj. U Švajcarskoj? Ne, rekla si u Francuskoj. Ajde se kladimo. Ajde. Ajde. 50 eura. 100! 50 eura. 100! 50 eura. Ajde, 50 eura. Ajde. Ajde. Nismo presekla, sad ću vidim. A Nađa koja nikad nije bila u Francuskoj. Što mi je drago. Rekla sam Francuskoj! Ti to meni imitiraš. Švajcarskoj. Sad ću da vam objasnim. Šta? Ja znam šta sam čuo. Strašno. Znači, danas je petak. Petak ceo dana, pola dana smo u putu, subota ceo dan. Imam ovu celu jednu turbu koja je poprilično velika. Imam ovo celu jednu... Šta mi je mama tu stavila? Prsluk me ubacila žena. I ovde moje neke stvari. Marko, glavni šofer. I ja. I mama koja je poslala Marku kinder čokoladice jer ih upoli. Našla sam perfektno mesto za telefon, gde ću takođe i da se šminkam posle, pošto se nisam šminkala, prerano je. E, polomilo se, drži. Ej, pa tako je to odsam to nego da mi daš da vidim. Oli za mi ruku. I idemo u Ženevu. Zapakala sam. Idemo u Ženevu i tamo ćemo ostati dan, bukvalno, to je dan i po dva. Vraćamo se u nedelju ujutru, danas je petak ujutru, tako da vidit ćemo šta ćemo da radimo, bit će zanimljivo, pa sam odlučila da vam... Češ da uzmeš ovo? Čekaj, nisam još pojela. A, topi mi se sad rukama. Pa ću da vam snimam jedan zanimljiv vlogic. Cringe, Marko, molim te. Kako je lepo imati kratke noge. Jel da, Marko, se slažeš? Opet smo se kladili, inače. Tako da je, Marko kaže da nam treba manje od 6 sati da stignemo. A što je prozor otvoren, izvini? Marko kaže da nam treba manje od 6 sati da stignemo, ja kažem da nam treba više, ali od ovog trenutka brojimo, tako da recite sad je 9. Ja kažem da ćemo stignemo posle 3, a Marko je rekao pre 3. I kladili smo se u 50 evra da povratimo one moje pare što treba da budam. Ali važi, Marko. Inače, mislim da je moja mama bila u pravu i da ću ja tamo da se smrznem. Jer mi je Marko rekao upravo da je ponao zimsku jaknu, a ja... kožno. Vidite koga smo našli! A prvi stigo... A prvi stigo ovde, čekaš nas koliko već dugo? Skoro sat. Stvarno? Au, evo nas na stanici. Marko otišao da sipa gorivo i sad smo se našli sa Acom i sa devojkom koji seli. Pazima se. Ajde, otvori mi ovo moment. Šta sam ja ovde služavka? Jes. Haha, molim. Vozimo se. Ja sam se izula, meni je sad full, Marko ode jede, ja mu otvaram da pije. A što nema više muzike? A, kad upalim snimanje, nema muzika. Da, da. A ja stala se snimamo kako pevamo. Šteta. Stavimo na pumpu, trenutno koliko je sati, Marko? Ne znam. Ima 12, skoro. Ne da mi nije dobro da kukam već pola sata da će već ikada mi pukne, da ja idem da trčim unutra, ali trčim unutra. Pokušala sam, legla sam bila ovde pošto sam mala, pa mi se može, da spavam. A Marko pušta glasnu muziku. Hvala Marko. Pa da ja da trčim moje ceća. Šta je Marko? Gaslaca muzika? Da. Ja sam dremnula, bukvalno ni sat vremena. Jesi, sad i po. I onda sam se ukočila i ovaj vozi kao lud. I onda sam se probudila. Inače, meni je baš to povedala. Vidite kako sam legla, čekaj da ti pokažem. I evo su mi noge.
Kako je lepo biti kratak. Baš mi je full ovdje, ne znam koliko vidite, čekajte, sad ćemo da stavimo. Hello! Marko, za koliko stižem? Za sat vremena. Za sat vremena, a sad je? Koliko je sat? Ne znam. Nemo sat, čekaj. Sati ima 14.50, znači za 10 minuta sam dobila opkladu. Znaš, Marko? Ne. Za 10 minuta... Pričat. Ne! Molim, hoćeš da pogledamo sad video. Ja sam rekla ako stignemo posle 3. Malo smo se bili izgubili na jedno 4 minuta. Zato što... smo svaku posebno ukucali adresu da se ne bi više pratili, ali moj telefon se ugasio, Markov telefon nema signal u Švajcarskoj i nije bilo nikog iza ili ispred nas. Tako da evo, našli smo Acu nekim čudom i pratimo ga. Marko, si okej? Jesam. To je, to treba da se obrnemo. Nemoj bre da radiš, to ajde bre. Ajde, obrnuto. Ne. Da. Ne, to je moja ideja, ajde. Ne, ide principa ajde. Na ovo se vuče, ajde. Pa što ti vučem, a? Ajoj, nemoj. Marko, nemoj da udarimo. O, udarit ćemo ovo, udarit ćemo. E, sviđa me kako lozio. Udarit ćemo ovo zid. Ne! Marko! Nisam vam ništa javila, ljudi, zato što smo bili jako umorni i pokazat ću vam posle gde smo, u kojoj sobi. Ali da vam pokažem gde jedemo i šta jedemo. Znači, dobili smo pomfrit, sos i ovo vrelo i živo meso da sami spremamo. Perfektno. Uzmimo sos, stavimo na ovo. Gle sad. Mnogo mi je ovo zanimljivo. Mnogo je lijevo. Vratili smo se u apartman koji nam je, gledajte, evo da vidite što sam bukla lounge trailer ko danas ne piše ovdje. Uglavnom, sad ću vam pokažem kako izgleda predobar je stančić. Inače, sam rekla da jesmo u Ženevi, jesam, vjerojatno, ne sjećam se. Uglavnom, ulaz je ovdje, čekajte ovako smanjit ćemo, ulaz je ovdje. Markova torba koja stoji tu, poslije ćemo tamo desno, a kad idete pravo, imamo ogroman dnevni boravak, sto, slatke komode, luster i vidite, molim vas, kolika je dnevna soba, čekajte da vratim. Da, da je preslatko, wow, baš je lepo dekorisano i ovaj stočić je meni nešto preslatko. Panj! I ogroman krevet. A co? Vjata su vas ovaj kanapi da im pokažem koliki je krevet. Ajde. Ja sedim ovdje, baš mi je full. Ova moja kuhinja može iz druge strane. Hello! Ćao, ćao. Ajde, samo da vidite koliki je krevet. Kada se sedne. Dobar, sad ne izgleda toliko veliki, ali ogroman je. Mogu bukvalno tri osobe vjerojatno spavaju kad se... To je moj novi stan što sam kupio. E, stvarno, ćeš da nam predstaviš kuhinju? Ajde, a vidite kako je lep luster. Meni se sve ovdje sviđa. Vodi nas Acu u kuhinju. Ajde. Inače, Aca ima jako lep pogled u svom stanu. Ne znam da li može ništa da se vidi jer je noć. Ne može ništa da se vidi. Ali uglavnom, kuda možete ući u kuhinju. I ovdje ima mali sto da se jede. I vidite kako je slatko. Šta sve imaš u kuhinji, Acu? Imaš... Čekaj, novi stan i... Tvoret? Ne znam sve šta ima. Kupio sam na planu. Ima ovaj... šta da što ne ostavimo duže, bukvalno ostavimo ovdje sutra i nećemo ni biti u stanu, nego ćemo malo da vizitiramo grad. To jest, kako se kaže na našem? Ne mogu da se sjetim. Imamo ovdje ugrađeni friž... Nije ovdje frižder, ovaj... Ac, ovdje su ti ovdje da spavaš. Je li ovdje frižder? Da. Da, da. Prase, nemamo ništa za jelo. Aco, kako nemaš ništa za jelo u stanu? Sve novo. Sve novo? Dok se snađeš. Ovdje, Aco, možeš da uzmeš jastuke i... Evo ima i posteljina to. Pa da, kupio sam sve... Sve, sve.
E, opremljena već. A ovo mi je preslatko, ova klopica. Vidim da će mene Marko ovde sutra jako lepo da slika. Ajde da odemo kod Marko. Ovde sad na ostranu imamo Marko kupatilo koji se sređuje. Vidite kako je lepo, lepo ogledalo. E, Marko, ovo kupatilo mi se baš sviđa, tebi? Isto. Isto. Imamo led šolju, ništa spec. I kadu. Ja, šteta što ne ostajemo duže, znači. Mnogo mi je žao. Ormar. I spavaću sobom. Baš se slada koji kreće. I ja i moj vešeraj ovde. I gledalce, da se šminkam. A sad idemo da spavamo. Ja udoban je ovaj krevet. Idemo spavamo i vidimo sutra. Bye! Dobro jutro! Subota je. Upravo sam krenula da se oblačim. Imam ove pantalone iz Sajdera. Ovu podmecu da mi ne bude hladno. Jer je ovde ledeno. I ovu, i ovaj džemperak preko, to je džemperak, džemper bukvalno preko, i onda ću jakno i ostalo. Sad ću uzmem da namestim krevet, Marko treba da dođe i onda se obuče i ajde malo da vam pokažem pogled. Mi smo u nekom kao malo rezidencijskom delu, mislim, oko nas su samo ovako zgrade i apartmani. E sad, fazon je što? Bukvalno svoje zgrade izgledaju kao najgore zgrade na svetu, ali unutra stvarno jako lepi. Mislim, bar tako kažem. Ovaj naš je stvarno jako lep. Evo, održim ovom snagom, ovo je lepo. Tako da, sad sam se obukla, razmišljam da li prvo da se šminkam ili idem da popijem kafu. Ajmo ljudi da pijemo kafu dok se Marko obuče i sve. Idemo da vidimo šta Aca radi, pa ćemo poslije se šminkamo, to je najbolja ideja. Dobro jutro. Dobro jutro. Vidite kako je lepa kuhinja ujutro. Ajde. Coffee time. Hop. A bo? Šta si kupio? Stvarno, Aca bi u šopingu, kaže. Predoro! Da imamo nešto da pijemo. Da. O, ekstra, ekstra, Aca. Thank you very much. Hoće ovo da radi? Ja, ne. O, u koliko si ustao, Aca? A? U koliko si ustao? U 9. On je ustao 9, trenutno je 11.30. Bravo za meni, Marka. A što on ne radi? Radi. On je juče radio, sad neće. Evo. Ali nije htjela na ovu stranu, ja sam htjela večer, ovo gleda kako kratko ispada. Ništa, morat ću 100 puta ovo malo. Evo ga. Su dalje da si iskri? Ne smo se ne spada. Ko zna, zna, ko ne zna, treba da uči. Aca, ja se slažem da ko ne zna, treba da uči. Znači, bukvalno snimam za Instagram story, pogledajte i slušajte našu reakciju. Kako smo se pripali? Čekaj, čekaj, čekaj. Tako da divno moja kafica, ajmo. Dobro jutro, gospodine. Dobro jutro. Dobro jutro. Šta je bilo? Što ste neraspoloženi? Pusti me. Što ste neraspoloženi? Pusti me. Šta ste ne raspoložili? Pusti me. Hello. Ćao. Pusti me da se probudim. Šta gledamo? Prije da vidim. Pogledaj u kameru i kaži dobar dan. Budi kulturan. Dobar dan, ljudi. Aco, ti si mnogo više za kameru nego Marko. Zdravo, ajme prekrstiti nogu da si sad mislim. Sad kao radimo. Sad ste da gledate film, sad nije stalo da ja da se šminkam. Ovde mi je šminka, tako da, aj, mogu da stavim ovde na ogledalo. Kako for. Ne, znate šta, mislim da ću da uzem da snimam TikTok, kako se šminkam i spremam za dan u Ženevi. Nije nešto naviđen. Ova kamera je katastrofalna.
javim se posto. Preslatko. Marko, idi ti da se ispegaš malo. Užasno nam je sve. Ajde, idu buci. Marko, idiš u buči, Marko, idiš u buči, Marko, idiš u buči. Vam će kaži li da te maltretiram. Šta će li ovo da vidiraš? Da se pokaješ. Molim. Čak. 3, 2, 1. Pustila sam ti film. Ali Marko, koji je u zimskoj jakni za skijanje, Jaca koji je u majicu na kratke rukave. Mene bi mama ubila, Marko. Da izađemo kratkim rukavima. Ja sam u sredini. Ovo je naš prijatelj. Gde si? Luka? Zove se Luka. Luka! Luka! Lukice. Ovo je naš novi drug. Krademo ga, vodimo ga kod Badija, Baby, Banđe i Bobija. Je li tako, Marko? Da. Vidi ga, okreni ga da ga vidimo, lepo. Daći, ljepoto! Ljepoto! Baća. Mi smo najbolji drugari postali. Al' tako, Luka? Al' tako? Budu... Ja ću da ga ukradim svega. Da ga vodim s mojim. Mogli ste da se družite, bre. Sjeć. A si? Bravo, Bubo. I parkirali smo se, evo nas u centru, gdje ima sve ove lepe prodavnice i sad gledamo, pogledajte kako je čista voda, ljudi moji, ljudi se ovdje leti kupaju, a vidite labudove i patkice. I kasnije ćemo ići do tamo kad budemo jeli, jer to je najviše bacanje vode, ne znam kako se kaže, u celoj Evropi. Gledaj što baca u vazduh, a oni hvataju. Kako fora? A daj moje! Ja više nemam sunce, a ovo su moje nove naočne. Nisam snimila šta smo lepo jeli. Prelep koncept restorana, kako se zove? Le Relais de l'Entrecôte. Se zove restoran, predobar je. I evo nas u glavnoj ulici. Šetamo malo. Ovdje ima razne prodavnice. Ovo mi je kao u Nici, ona glavna ulica gdje ima tramvaj u sredini. Luka! Dođi! Ko te nosi to? Kako da dođete u Švajcarsku, a ne kupite čokoladu? Ova izgleda predobro. Shopping sa Acom i Nađom. Evo da ljudi da je prelep, pišite u komentarima. Sad će Aca probati da vidimo koji broj. Kupljene su čokoladice. Jako su skupi, iskreno. Ovaj grad je jako skupi. Došli smo upravo u stan, svi smo mrtvi umorni, ja sam se presvukla u outfit. Outfit za pokućenje, ne priče tako samo. Jedva je gledaju film. Sad ću ja da im se pridružim. Ajde ljudi, prvo skuvamo jednu kafu. Jeste da ćemo najvjerovatnije posle da legnemo, da dremnemo, ali ja, mene tako boli glava. Hvata me neka užasna migrena. Izgledam jako ogromno. Iz ovog donjeg ugla, ako nema veze. Ugojela se, svršću. U ovoj mi je jutro sprelelje, a ovo mi je predobro, a ne mleko. Spremit ću jednu petoduplu kafu, uno, jer mislim da mi fali kafeina na nas. Ćete vidite koliko je. Bože. Spremila bi čak i ovako duplu, ali neka. Baš je cute, jel da? Ja sam toliki fan kafe da ovo nije normalno. Ustali smo i sveže okupana, ovako se osjećam najbolje, tako da sad ćemo uzmati da se obučemo za izlazak. Za večeru i za izlazak, tako da, let's go! Nisam stavila do kraja usta, upravo sam se našminkala i obukla. Sad ćete vidjeti šta sam ja obukla. Pokažem vam, ako znam, Martina namještaj kreveti, haosu niš sobi.
pantalone i ovoj body. Sad mama će da me bije kad bude videla ovaj video, jer ja nemam ništa preko, samo jakno oblačim. A ovdje da vidite i Marka. Majica i pantalone, kako to stoješ? I tamo i Jaca, pogledat ćemo vam posle. On ima istu što i danas, činim se. Idemo! Bye! I šta radimo? Igramo Picado! Ja sam bolja za sada. Sad ćemo da vidimo. Zašto si šokiran, Šeri? Pogledaj. A da izvadiš? Ja sam bolja, vidite. Marko, dođe reci ko je pobedio. On je pobedio sa srećom, ali... Evo ima video naš. To je kao najbolji... To je zadnji kao... Dobro jutro, opet smo kod mašine za kafu. Sinoć, stvarno nisam snimala, mi smo se kao pripremili da idemo u izlazak, apsolutno nije bilo izlazka, jer smo išli prvo, igrali Picado, kao što ste mogli da vidite. Ja, i pobedio sam te. Da, ha, ha, daj vidim. Igrali smo Picado i tamo smo popili po koji koktelčić i onda smo trebali da idemo da jedemo meksikansku hranu. Ali, bilo je previše ljudi i nisu više imali mjesta, tako da smo otišli u neki italijanski restoran. Onda smo htjeli da jedemo taj, pa smo vodili tamo, bilo je zatvoreno. I onda smo stali u bilo koji italijanski restoran. Ja sam jela pizzu, šta si ti baš jela? A, ribu iz ovog jezera ovdje. Da. I još čovjek posle dolazi i kaže, je li bila dobra, zamrzali smo je prošle godine u novembru. Jesu mi se ovo se... Kako mislio da si čovjek da se jeza? Vidim kako minijator na kapicu. Ajde još malo što stavimo, ovo je baš minijator. Idem brzo se šminkam, tako mi se izlazim. Ne znam šta mislim o ovom. Evo što volim da kad se postavljaju. Evo ovo kad vidite. Tri boje, vidiš. A kad se vidi ovo. Thank you. Goodbye. Moram samo pomerim kompjuter ovdje u torbu. I da nam stikrati. Jo, što je lep dan danas. Mnogo je brzo ovo prošlo. Ne znam što mislim o ovom outfitu. Ajde, vidi mi se ovo bijelo ispod. Moram da povučem. Ne znam. Šminkam se. I idemo ka, sad ću opet da kažem, onom bacaču vode. Znam da postoji reč za to, ali mogu da se setim zato što imam oko stolcu. Ne znam kako se zove, ali sad ćete vidjeti o čemu pričam. Idemo malo da se sliknemo tamo i posle samo nešto da jedemo do Ruske crkve. Pa krećemo kući, jer moram da se uči. Iako ja nisam htjela da učim, pa sam otišla na putovanje. Znači, pričam vam o ovom fontani, ovom bacaču vode. Sad će Marko da vam kaže par specifičnih stvarčica, izvoli. Šta smo našli na internetu? 140 metara visine. Visine. Dobro. 500 litara u sekundi. 500 litara u sekundi? 5 litara, ne? 500 litara u sekundi. 500 u sekundi, nisam razumela. 500 litara u sekundi. Dobro, baca. I koja je brzina? 200 na sat. Užas, zamislite. Postoji priča kako je neko stavio ruku i da mu je otkinulo ruku, ali to je sad pitanje. A gle, možemo skroz da tamo da idemo? Da. A, evo i piše. Ima neke specifikacije ovdje. I sladoled! E, Marko, ovdje ćemo da se slikamo, ali može? Kako je lepo. Evo ovdje ima neke bitne stvarice, nadam se da piše na engleskom, ne piše na... A, piše na engleskom, tako da pauzirajte pa pročitajte. Baš je visoko. Kao da smo na moru, jel da? Samo što ne miriše slano. Vidite, evo ovdje je plažica. Ovdje se ljudi inače kupaju, leti kad je topo. Jer vidite kako je providna voda. Kao da je more, može stajati. I da bude. Znači, Marko i ja smo odlučili da se približimo odande. I bukvalno nas prska. Bože, koliko je visoko meni još akant. Pa vidite i dugu. A, tamo baš prska. Češ da idemo do kraja ili ne? Tamo baš prsko, ćeš idemo do kraja ili ne? Ajmo nas. Došli smo ispred crkve upravo. Pita ovaj krov.
Sad ćemo da uđemo unutra da vidimo kako izgleda. Inače, tradicija se nastavlja, kupili smo ovu kartu i magnet, i Marko kupio ovaj magnet, 1000 franaka. I svaki lepi trenutak ima svoj kraj. Da. To se kaže, sve što je slatko traje mnogo kratko. Aj, čao. Čekaj, sam se zbrvala, šta radi? Ljudi, bili smo do crkve. Bilo je mnogo ljudi unutra, pa nisam mogla baš da snimim. Bilo mi je neprijatno, zato što je ipak crkva u pitanju. Jako je slatko, tako da ako dolazite u Ženevu, obavezno idite da je vidite. I krećemo kući.